Sutra u 18 časova u muzičkoj školi u Subotici održat će se školski odbor, gde treba da bude odlučeno ko će biti novi direktor muzičke škole. Tim povodom naša gošća je profesor Mina Temunović. Gospođo Temunović, šta je sporno tu? Pa vidite ovako, sporno je to što smo mi u ponedeljak imali nastavničko veće posle zaključenog konkursa. Na konkursu, na nastavničkom veću u stvari izneto da je na konkurs prispelo 4 prijave za direktora. Jedno je od trenutnog direktora, gospodina Anta Lištvana, drugo je bilo od Barla Jedite, profesorice naše škole, treći kandidat je bila Mati Kristina, isto profesor naše škole, i četvrti kandidat sam bila ja, isto profesor škole, muzičke škole. Nažalost, zahtjevi za konkurs nisu, u mojom slučaju nisu bili zadovoljeni, jer nisam imala jedan od uslova, a to je poznavanje mađarskog jezika, koje je trebalo doneti napismeno iz Novog Sada sa fakulteta da poznajem mađarski. Nažalost, ja toliko mađarski jezik ne poznajem, pa nisam mogla da to pribavim, tu dokumentaciju. Zbog toga je moja molba i odbijena automatski. Ja sam bila i svesna toga da će se to i desiti. Znači, na tom sastanku tri ova kandidata iznela su svoj program. Sve su to programi koji su relativno slični, jer ne možemo ništa novo izmisliti, nego od onog postojećeg pokušavati da unapredimo tu nastavu i naše obrazovanje. Kolektiv je tajno glasao, znači bilo je prisutno 103 člana kolektiva. Od njih 103 tajnim glasanjem smo dobili rezultate, da je koleginica Mate Kristina dobila 18 poena, znači, odnosno 18 glasova svojih, koleginica Barla Jedita 30, a trenutni direktor Anta Lištvan je dobio 53 glasa. Znači, zaključeno je na tom nastavničkom veću da većinskim telom, odnosno više od 50%, da je kolektiv, i takav je zaključen donesen, da je kolektiv za njihov, naš predlog je da to bude gospodin Anta Lištvan. Sutra, odnosno u petak, se dešava školski odbor, na kojem će se, zvanično znamo i po zakonu, da školski odbor što donese odluku, da je to u stvari odluka koja treba da se ispoštuje. E sad, naš problem je tu zato što smo počele su priče, naravno, znate, priče uvek počinju po kularima, sve se to nešto meška, verovatno se to nešto i doda i oduzme i sve to. Međutim, mi sad međusobno smo razgovarali i smatramo da ako je 53 glasa, 53 čoveka iz kolektiva, znači više od polovine, glasalo za osobu koju mi želimo da poverimo naredne 4 godine mandata, smatramo da bi i na školskom odboru takva odluka trebala da prođe, znači da prihvate to naše mišljenje. Ja sam čak na tom sastanku nastavničkog i tražila reč, Panon televizija je bila prisutna pa su i snimili to. Ja sam rekla da bi molila članove školskog odbora, koji su naši predstavnici, znači školske kolege naše školske, da na tom školskom odboru jednostavno podrže nas, odnosno da iznesu mišljenje i da glasaju za onog kandidata koje smo mi predstavili, odnosno koje smo mi izabrali, a ne da biraju po nekom svom nahođenju, jer smatram da su oni ipak predstavnici naše kolektiva. A ako je to većinski bilo za tu osobu, znači da se za tu osobu glasa. Šta će se izdešavati na školskom odboru, ne znamo, ali ne bi voljeli da dođemo u situaciju da jednostavno neki drugi kandidat, znači ove dve druge koleginice koje su dobile manje glasova, da dobiju podršku školskog odbora i da to tako prođe, znači kao neko, da neko, u stvari od njih dve, da neko postane nov direktor, jer kolektiv se jednostavno sa tim ne slaže. Jel to znači da bi neko mogao eventualno da utiče na odluku? Pa ja sad ne znam, voljela bi da ljudi stvarno trezveno, znači članovi školskog odbora, da izuzetno trezveno razmišljaju, jer ja sam to i rekla na nastavničkom veću, ovo nije posao direktora, nije samo sedeti u fotelji, smeškat se i primat goste, nego je to jedan izuzetan i kompleksan posao koji stvarno treba znati odraditi i potruditi se. A stvarno kažem, mislim da će i članovi školskog odbora, u krajnjem slučaju, mislim da bi oni trebali da poštuju našu želju i da rade u našem interesu, jer u školskom odboru imamo tri kolege iz kolektiva, imamo tri člana iz saveta škole roditelja i imamo tri člana koje je opština, odnosno grad, su verifikovali. Smatram da ovi šest članova, prvi šest članova, znači naše kolege i roditelji naše dece, mislim da bi trebale da podrže i da izglasaju, mislim da izglasaju, jednostavno da podrže to što kolektiv
želi da se desi u narednom periodu, odnosno da glasaju za kandidata kojeg smo mi i predložili. E sad, jednostavno tu se sad plašimo da možda to i neće tako ispasti i jednostavno ne znamo, mislim, jednostavno zabrinuti smo, eto, to je, mislim, moji neki, ja sam i zbog tog došla, eto, da kažem, jednostavno na duši mi je, boli me, jer škola je nešto što, recimo, muzička škola je škola u kojoj sam ja 40 godina. Od svoje ranog detinjstva kao učenik, kasnije kao profesor, jedan renomirani profesor koji je dobio nagrade, koji radi za interes škole i stvarno ne bi volela da ono što mi kao profesori, da se jednostavno ta naša neka odluka i naš glas da se ne ispoštuje. Eto, to je neka suština onog svega, recimo ja mislim, stvarno ovo je neki moj lični stav, znači to se plašim da džabe smo sve ono sedeli, pričali, razgovarali, slušali njihove programe, mislim izuzetno smo pažljivo svi slušali, da jednostavno taj naš neki glas se ne čuje, odnosno da ga to neko jednostavno poništi.